Ja sam da ima što, u ovom trenutku ne znam. Eto i gospodin Liškena, rijeke Čaoštva. Da smo bliže, da smo bliže. Ne bi nam trebalo dva puta reći, ma dođite malo. Ja ću, ali doću drugu nedelju ako bude voda. Nema problema. Eto, samo morate uplatiti, ja da ste vi bogati. Hey.